Alberte, evo, čuli smo tu kontradikciju da narodni poslanici prolaze, dakle, ljudi koji su bili u uniformi su ispod šatora, ljudi koji su u skupim odelima okreću glavu od njih. Ali između države i boraca trebalo bi da postoji nešto što se zove narod, što se zove javnost. Vi ste se odazvali pozivu svojih saboraca. Zašto je relativno malo ljudi u centru Beograda? Zanima li ovaj uopšte narod ovaj protest? Znate kako je, što se tiče narodnih poslanika, da se izjasnim prvo, i jedan od naših neposrednih komandanata, zašto kažem jedan od naših, meni je bio neposredni komandant Pejslavić, bio neposredni komandant Božidar Delić, general. Pozdravljamo ga ovim putem, trebalo je da gostuje i želimo mu brzo ozdravljenje. Pozdravljamo našeg generala. Da pozdravimo generala. Tata, ako čuješ, ja svog ratnog druga, moraš da znaš da su tvoja general deca ovde i navijaju za tebe i brinu o tebi. I ako neko misli da će zbog problema koje sada imaš, tebi će da se skrati život, onda se varaju. Jer između onih koji to žele i to misle, nema ni jednog borca koji ni blizu takav kao što si ti.